Ubiću ga da mi je izokakano. Izete, dobar dan, šta je bilo? Ma kakav dobar dan, crnji mi nije svano. Neću imat milosti ni za njega, ni za njegove jatake. Mora da je neki nesporazum. Nema nesporazuma. Ima nesporazuma samo na relaciji Bog i ja, kad mi je dao za sina onog kriminalca. Gdje? Ja stvarno nemam pojma. Ne znam, donio ovu novu miksetu i otišao, nije rekao đače. A je li novu miksetu? Da ću ja njemu novu miksetu. Krade u šteđevinu jednog oca da bi sebi kupovao igračke. Nije ovo igračka, ovo posljednja riječ, tehnik je Japanac mislio. Ne seri debeli, jebote Japanac od mojih para. To je moja mikseta, mojim crnim fondom kupljena. Nemojte, molim vas, pustite miksetu. Ajde, evo da nam kafu naručim, ha? Može li? Može, daj kafu. Ajde. Ma kakvu crnu kafu? Idem naći iz roda da ga zadavim. Jebo ga Japanac, da ga jebo.